Mislim da ne. To je zato što je ukinuto zvanično služenje vojnog roka, koliko sam obavešten. Da. Da oni zbog toga sad, ja sam i ranije bio, i svi koji smo služili vojni rok smo bili u rezervnom sastavu, ali do neke godine stagaću vas, ja sam preko 60 godina, pa mislim da sad više ne bi bio sem, ne da je Bože, baš neke situacije, kad bi ono svi bili aktivni, ali mislim da je to samo organizacija te sam. Samo odbrana, kaže naša. Upućen sam to zato što mi je otac vojno lice u penziji, radi gore sa Sovo, tako da sve sam upoznan sa tim, a daj Bože da ne izbije neka nesreća pa da moraju da zove. Hvala najbolje. Da li nešto slutio? Pa s obzirom da sam godište koje sam, da sam vojsku služio 86. da sam bio na ratištu, ništa više ne može da mi iznenadi. Mislim, ono, čovjek to predoseti, ovi mlađi ne razmišljaju tako, njih možda iznenadi. Ali obično kad je tako nešto, obično sluti na ono pola-pola, sve zavisi od toga koliko će da uspeju, ono, pod znacima navoda, ako nije nekako da obrade narod ili mlađe, a uvijek će biti oni koji su, ajmo, ajde će i oni koji ono napred braćaju, ja za vama nazad braćaju, ja pred vama. Može da se desi da sluti. Kad ti dobiješ poziv sad u vojsku. Da. Kao u rezervu, da. Mislite da može? Pa možem poziv sad u vojsku. Odazvao sam se. Dao sam zakljetvu, znači... Da, a sada? Pa i sad bi. Znači, iako dobijete poziv za rezervu, pa nećete... Pa nema sam, pa ne odustajem. Idemo do kraja. Odlično, hvala najlepše. Živio. Prije.